Tokom šestodnevnog ekološkog kampa, koji je počeo 26. septembra, učesnici razgovaraju o ekološkim temama, posećuju problematične tačke u Srbiji, razmenjuju iskustva i ideje o saradnji na ekološkim projektima. Glavna tema projekta je svakako da sarađujemo i da radimo na razvijanju novih tehnologija i usavršavanju ovih postojećih. Zaštita životne sredine pre svega je glavna tema projekta, ali i na polju obnovljivih izvora energije zaista treba raditi puno i to je ono što ćemo raditi, jer te nova vremena dolaze, nova rešenja se javljaju i ona postojeća da unapređujemo. U toku projekta imamo posete, imamo i taj kulturni deo gde ćemo pokazati kulturu, tradiciju i hranu, jel te, domaću ovde iz Kragujevca i da pokažemo šta je Srbija u stvari ono malom, da ne bude centralizacija, već malo i decentralizacija da je Kragujevac ima dosta toga da ponudi. Učesnici Ekofan parka u Adžinim livadama stiču nova iskustva i znanja i donose svoja koja može da implementira i grad Kragujevac. Ono što je bitno i možda najvažnije jeste da će oni imati prilike da sa našim sugrađanima, mlađim sugrađanima koji se bave zaštitom životne sredine i ekologijom, razmene svoje iskustva po pitanju ekologije i šta je to ono što oni rade u njihovim zemljama. Znamo da su ove zemlje koji su gosti danas veoma napredne i veoma vode računa što se tiče ekologije i zaštite životne sredine i ova iskustva će samo biti benefit našim mladim sugrađanima. Mi smo danas, kao što ste mogli da čujete, imali prilike i da ih upoznamo sa onim što mi radimo na teritoriji grada Kragujevca kako bi unapredili životnu sredinu i kako bi stvorili bolju životnu sredinu za buduća pokolenja. Međunarodni kamp u Adžinim livadama realizuje udruženje građana Ekofan kamp, a finansira ga Evropska unija kroz projekat Erasmus+.